U Srbiji koronavirusom zaraženo još 158 osoba, preminula 3 pacijenta. Predsednik Vučić primio akreditivna pisma novih ambasadora Slovenije, Poljske i Kambodže. Hores pokrenuo akciju izdavanja sertifikata Sigurno i čisto. Sutra sunčano i malo toplije. Ministarstvo zdravlja Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da su od poslednjeg izveštaja testirani uzorci 10.571 osobe, od kojih je 158 nalaza pozitivno na koronavirus. U saopštenju se navodi da su u poslednja 24 časa preminule 3 osobe. Ukupan broj smrtnih slučajeva iznosi 684, dok je procenat smrtnosti 2,28%. U našoj zemlji je do danas registrovano 30.048 aktivnih slučajeva. U ovom trenutku hospitalizovano je 1.456 pacijenata, dok se na respiratorima nalazi 57 osoba. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas akreditivna pisma novoimenovanih ambasadora Republike Slovenije Damjana Berganta, Republike Poljske Rafala Perla i novog ambasadora Kraljevine Kambodže Vuta Tana. Vučić je novom ambasadoru Slovenije Damjanu Bergantu poželeo dobrodošlicu uz nadu da će tokom diplomatskog mandata u Beogradu uspešno doprineti razvoju odnosa dveju zemalja. Predsednik Vučić je zahvalio na podršci Slovenije evropskom putu Srbije, koje se ostvaruje i kroz stručno-tehničku pomoć u konkretnim pregovaračkim poglavljima, dok je ambasador Bergant naveo da će Slovenija nastaviti sa tom podrškom, a da će proširenje biti među prioritetima predsedavanja Evropskom unijom u drugoj polovini sledeće godine. Predsednik Vučić i ambasador Bergant su konstatovali da su Srbija i Slovenija dobro sarađivale tokom pandemije, naročito omogućavajući tranzitiranje ljudi i kretanje robe između njih. Predsedniku Republike Srbije akreditivna pisma predao je i novi ambasador Republike Poljske Rafal Perl. Poželevši mu dobrodošlicu i uspešan ambasadorski mandat, predsednik Vučić je rekao ambasadoru Perlu da će imati njegovu punu podršku kako bismo ojačali međusobne veze i ostvarili nova područja saradnje dveju zemalja. Predsednik Vučić je zamolio ambasadora Perla da prenese njegov poziv predsedniku Poljske Dudi da poseti Srbiju. On je zahvalio na podršci Poljske evropskom putu Srbije kao i na pomoći tokom pandemije koronavirusa. Ambasador Perl je rekao da će Poljska nastaviti da podržava evropsku perspektivu Srbije, istakavši takođe značaj saradnje sa Višegradskom grupom, kojoj Poljska trenutno predsedava. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je akreditivna pisma i od novog ambasadora Kraljevine Kambodže Vuta Tana, izrazivši zadovoljstvo što njegova zemlja posle bezmalo 3 decenije ponovo otvara ambasadu u Beogradu, kao i nadu da bi svečanom otvaranju ambasade mogao da prisustvuje neko od visokih kambodžanskih zvaničnika. Poželeši dobrodošlicu i uspešan mandat ambasadoru Tanu, predsednik Vučić je izrazio uverenje da će Srbija i Kambodža u narednom periodu unaprediti politički dijalog i saradnju u svim oblastima od zajedničkog interesa. Predsednik Vučić je zahvalio na principijelnom stavu Kambodže da poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, rekavši da Kambodža može da računa na podršku Srbije. Predsednik Vučić i ambasador Tan su konstatovali da postoje mogućnosti za plasman naših poljoprivrednih proizvoda na kambodžansko tržište, kao i potencijali za saradnju u oblasti infrastrukture, nauke i tehnologije, kao i obrazovanja i kulture. Poslovno udruženje hotelsko-ugostiteljske privrede pokrenulo je akciju Sigurno i čisto, u kojoj će se izdavati sertifikati ugostiteljskim i hotelskim objektima koji ispune bezbednosne uslove za prijem gostiju. Direktor Horesa, dr. Georgi Genov, predstavio je program sertifikacije hotelskih i ugostiteljskih preduzeća na osnovu preporuka Svetske zdravstvene organizacije, Vlade Republike Srbije, Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, sa ciljem da boravak gostiju bude čist i bezbedan i da predstavi Srbiju kao sigurnu destinaciju za domaće i strane goste. Razvili smo procedure na 45 strana u svim oblastima, zapravo drugi dokumenti. A onda posljedno su tih procedura koje sadrže i preporuke smernice Svetske zdravstvene organizacije, Batuta i svi zakonske regulative, ovdje su date i pozitivne prakse, ono šta još preko toga treba da uradi hotelijer ili vlasnik smeštenih kapaciteta. On će, naravno, da ćemo objavljivati oglase preko turističke organizacije lokalnih, rekla je Marija, da će pomoći u informisanju svih i stanodavaca deo. Onda postoji aplikacija gde ima bukvalno 100 pitanja i 100
tih stavki koje treba da ispuni da bi on mogao da dobije. Na osnovu toga, kada se to završi, onda naš predstavnik ide i jednostavno obilazi objekat, vidi da li je ispunjeno sve ovo. Ukoliko je ispunjeno celokupna procedura, onda on dobije sertifikat, koji možda koristi naravno kao nalepnicu na vratima, onda preko društvenih mreža na svojim sajtu. I na našem sajtu bit će jednostavno registrovan da je taj dobio. Ukoliko dođe do primedbi i od strane gostiju, onda činjenica će se oduzimati. Sertifikat će trajati 6 meseci, dakle ne za stalno, i stalno će biti pod kontrolom. Ali onaj ko uzme, njemu predstavlja veliki problem, dakle mi ne možemo da garantujemo, nego garantuje vlasnik. I on potpisuje dole da je on spreman da izvrši sve te obaveze, mislim, koje je prihvatio da uradi. Tako da ovde je pitanje poštovanja zdravstvenih mera, poštovanja ovih standarda koje propisujemo, i onda naravno neće biti nikakvih problema. Ukoliko se neko žali, jednostavno je to vidljivo da se ne poštuje, sertifikat će mu se oduzeti i objavit će se da on ne poseduje sertifikat, taj objekat, hotel ne poseduje sertifikat. Tako da je ovde stvar interesa. Mi pokušavamo da putujem, nisam rekao, bit će tu obuka. Sa jednom, ne mogu danas da objavim koja je to organizacija koja treba da nam pomogne u finansiranju celokupnog projekta vezano za obuke, gde bi slali naše lekare iz Zavoda za javno zdravlje koji bi radili obuku i u hotelima i u restoranima i sa privatnim smeštajem koji bi obučavali. Ovde je stvar više akcije da se svi uključimo i da svako shvati tu potrebu. Ne zato što je to zakonska regulativa ili je to neka obaveza pa će on uradi, već da to postane stvar naše kulture i običaja da to mora da bude kvalitet. Bez toga jednostavno neće imati niko gosta. Znači, nema tu neke velike filozofije. Ovde je stvar kako ubedi, to će trajati sigurno. Ja tek očekujem puni efekat na proleće da se to prihvati. Još uvek nemaju ljudi dovoljni informacije. Sad ove zdravstvene mere, pitanje je koliko imaju informacije i šta treba da uradi. Državni sekretar u Ministarstvu turizma, trgovine i telekomunikacija Miroslav Knežević kazao je da projekat Sigurno i čisto predstavlja jedinstvenu proceduru objedinjavanja svih preporuka u cilju da se ugostiteljski objekti što bolje pripreme i da svojim gostima garantuju sigurnost. Mi smo kao resorno ministarstvo pružili institucionalnu podršku ovom projektu, jer zaista ovaj projekat predstavlja, da kažem, jedinstvenu proceduru objedinjavanja svih preporuka koje su dale i Svetska zdravstvena organizacija i Institut za javno zdravlje Batut i Ministarstvo zdravlja i sve relevantne institucije u cilju da se ugostiteljski objekti, kako oni za smeštaj, tako i ovi za pružanje ishrane i pića, što bolje pripreme i na neki način zaista svojim gostima garantuju sigurnost kada je reč o samoj higijeni. Zaista naša očekivanja jesu da, kao što je to bilo i u prethodnom periodu kada nije bilo ove pandemije, naša hotelska i ugostiteljska privreda zaista bude na visini zadatka, jer vi kad pogledate neke ranije pokazatelje i ranije istraživanja, recimo za 2018. i 2019. godinu, nas su svetski portali ocenjivali kao destinaciju koja ima najgostoljubivije domaćine i najčistije smeštajne kapacitete. I upravo ova akcija može dodatno podstaći ugostiteljsku privredu da se taj nivo u ovim okolnostima koje su značajno izmenjene i održe. I ranije je bio trend da se turisti kreću u što bezbednijem okruženju, sada u uslovima COVID-19 i ove pandemije koja zaista je veoma neizvesna i ne možete prognozirati kako će se dalje odvijati. Ono što možete jeste zaista da pripremite pre svega vaše kapacitete da oni budu adekvatno pripremljeni, a sa druge strane da se dovoljno edukuju i gosti koji borave u tim kapacitetima kako bi sačuvali i svoje zdravlje. Sada nam ostaje da čekamo da se pre svega ova situacija na globalnom nivou smiri, jer dolazak stranih turista ne zavisi samo od nas, jer kao što vidite mi se pripremamo i radimo sve da budemo spremni, već zavisi od njihovih zemalja i epidemiološke situacije u tim zemljama, i da onog trenutka kada oni otvore svoje granice i njihovi građani počnu da dolaze ponovo u našu zemlju, da mi budemo spremni, kako u smislu pristupačnosti, tako i u smislu adekvatno pripremljenih smeštenih kapaciteta. Tako da bih zaista i pohvalio još jednom ovu inicijativu i rekao da bez obzira na ove, da kažem, teške okolnosti koje se nisu mogle predvideti, ugostiteljska privreda je se na vreme organizovala, pripremala, i zaista i ovi rezultati, opet se vraćam na priču o domaćem turizmu, pokazuju da su ugostitelji spremno dočekali
dočekali taj trenutak. Naravno, nije dovoljno samo odreagovati u ovom trenutku, uvek treba se pripremati za neke buduće aktivnosti, ali to zaista u ovim okolnostima nije lako, jer postoje stvari koje ne možete predvideti, postoje stvari koje su prosto pitanje globalnog razvoja situacije, a ne samo razvoja našoj zemlji. Vršilac dužnosti direktora Turističke organizacije Srbije Marija Labović naglasila je podršku Horesovom projektu i istakla da se sertifikacijom vraća poverenje putnika i turista. Sve destinacije u svetu su se suočile sa istim problemom i u ovom trenutku je ovaj projekat jako važan iz razloga što nam je potrebno da se vrati poverenje putnika u putovanje, da se vrati poverenje putnika u to da su oni bezbedni na destinaciji na koju su se uputili. I jasno je da niko ne može da garantuje 100% bezbednost, nikada to nije ni bio slučaj, ne znate, uvek postoje neke nepredviđene okolnosti, ali je važno da putnici vide, da potencijalni turisti vide da je institucionalno i na nivou ministarstva i udruženja hotelijera, generalno da je država napravila korak ka tome da pokaže da brine o sigurnosti putnika koji će doći i posetiti našu zemlju. U tom smislu mi ćemo zaista se potruditi da u sklopu naših promotivnih kampanja napravimo poseban akcenat koji se odnosi na ovu vrstu sertifikacije, zato što želimo da, pored naravno onih sadržaja koje predstavljamo kada je Srbija u pitanju kroz naše promotivne kampanje, posebnu pažnju posvetimo upravo tome da se posebna pažnja obraća na sigurnost i bezbednost turista koji borave na destinaciji. I zato ovim putem i pozivamo i hotelijere, restoratere i ostale smeštene kapacitete da se sertifikuju za ovaj pečat Čisto i sigurno, zato što verujemo da će zahvaljujući ovoj vrsti sertifikacije još veći broj turista se odlučiti da dođe na te destinacije koje su sertifikovane, odnosno da borave u objektima koji su sertifikovani. Vreme sutra u Batočini i okolini je uglavnom sunčano. Vetar će biti slab do umeren, severozapadni, brzine 20 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 15, dok će maksimalna dnevna dostići 28. podeljak. U Srbiji koronavirusom zaraženo još 158 osoba, preminula 3 pacijenta. Predsednik Vučić primio akreditivna pisma novih ambasadora Slovenije, Poljske i Kambodže. Hores pokrenuo akciju izdavanja sertifikata Sigurno i čisto. Sutra sunčano i malo toplije.